Napuštam Krupac. Ono što je zajedničko za sva ova sela u kojima sam bio, to je da sam se vraćao pun utisaka, nekako setan u duši, jer sam sretao predivne ljude. Nije lako ovim ljudima koji žive na selu i svi oni koji pričaju drugačije, oni u stvari beže od istine. Čuo sam ljude koji rade od jutra do mraka, ljude koji su vredni, ljude koji su napravili gazdinstva i koji žele da idu napred. Krupac je selo u kojem ima uspešnih, vrednih, mladih ljudi, ali ima i onih koji neće da rade. To je očigledno jedan od suštinskih problema, ali ima i drugih, a to je koliko država razume poljoprivredu i koliko želi da pomogne ovim ljudima da rade i žive bolje. Napuštamo Krupac.